ovaj intervju moramo da počnemo malim trbušnim plesom. Jel ti bilo teško danas? Pa nije mi bilo teško, dala sam sve od sebe. Imala sam malo veću tremu nego prošli put, ali to je verovatno zato što sam se prvi put pojavila ovako, tako da nisam znala kako to izgleda, tako da verovatno zbog toga. Jeste, pošto je sa mnom bila stvarno devojka koji je jak vokal, ali nismo gledale na to tako. Bile smo opuštene, drugarski nastrojene, opuštale smo se zajedno, tako da nismo imale tu vrstu presije. Danas mi je u stvari bilo cool. Nekako, i eto, direkt. Znate, znaš da ja volim u baraž da idem još jednom da se pojavim, ali okej. Okay. Da izdominiraš i u baražu, da budu sigurni. Da to nije slučajno, da nije samo u trenutku se to desilo, ali dobro, što bi rekli, see you next time. Da li možeš ovom prilikom da otkriješ nešto o sebi što do sada nisi? Znaju da volim muziku najviše na svetu, znaju da imam predivnu devojčicu, Mariju. Ne znam šta bih još dodala, stvarno imam puno interesovanja, ali ne bih ništa... Recimo, na primjer, kako najviše voliš da provodiš vrijeme sa svojom ćerkom? Šta da radite? Sa svojom ćerkom, pa prvenstveno da budemo zajedno. Uopšte nebitno je mesto, mi volimo da šetamo, da odemo na neki salaš, na reku, razgovaramo o svemu, radimo domaće zadatke. Nisi išla u školu, trebaš? Ne, ja sam igrala košarku. Kada sam bila kadet, bila sam na spisku reprezentacije, operisala sam koleno, tako da sam sad prešla da igram košarku i počela sam da češće pevam, tako da eto mene ovdje kao pevačica. Izvinite, Kim Kardashian, ja vas nisam prepoznala. Kim Kardashian fijuk, misliš? Ne, najbolje ovdje da dođe neko normalan, to je uslov. Zaboravite. Je li, gdje je Jaco Lukas? Ne znam. A čega je Jaco? Ne znam. Znači, mislim, to balko je super. A ti nedostaje Jaco? Da, nedostaje mi je stvarno. Možda bi on... Pa ne znam, nedostaje mi je, ali dobro. Htjela si neki poklon da mu daš ili ti je samo ovako srcu blizak? Srcu mi je blizak. Vrlo brzo će peti krug. Pretpostavljam da ti, za razliku od drugih kandidata, nemaš pritisak, nemaš stres. Nemam pritisak, nemam stres, ali sada imam znatno manje vremena za pripremu nego inače. A to znači da već kasnim. Danas cijel dan kasnim, ne znam šta mi je. Dobro, uspjela si da se rešiš onog turbana od jutros kad si došla? Pa rešila sam se turbana, sad ću opet da ga namaknem i bleja do kraja.